Dobar dan, ja sam Makiko. Danas za ručak spremam picu. Pravim je od testa za picu, lako je i ukusno. Materijal za testo: brašno tip 400 i 500, ulje, kvasac, šećer, sol, topla voda za preliv, paprika, sir, tomat pasta, kečap, salama, začini. Stavite u činiju zajedno brašno, kvasac, šećer, ulje i sol. Sipajte toplu vodu, mešajte u činiji. Potom stavite na dasku i mešajte nakon 5 do 10 minuta. Kada površina postane glatka, vratite u činiju i ostavite oko 30 minuta. U međuvremenu skubajte paradajz pastu sa kečapom. Isečite papriku. Kada testo postane dobre veličine, izvadite iz činije i isečite na 2 dela. Obično ovako razvlačim testo i stavim na papir za pečenje. Stavite sos od paradajza i dodajte nadev. Kada je relena dovoljno ugrijana, oko 240 stepeni, pečite 20 do 25 minuta. Praviti picu od svežeg testa potpuno je drugačije od smrznutog ili kupovnog. Nadam se da ćete uživati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.